Utišaj se. Lynch je tu u drugom predmetu, vidjet ćete uskoro. Mi ovdje imamo jednog gosta u studiju koji se ne može vidjeti golim okom. Definitivno jedan Kafka trenutak, ali u studiju je Muva koja je odlučila da mi se pridruži kao gost iznenađenja. Pošto sam verovatno bila nervozna, pa evo osjetila tako da ako je čujete, znajte da mi pomaže, nije ništa loše. Ćao, ja sam Dea Čanković, a ovo je moj celebrity ASMR. Utišaj se. Pa, sad se osjećam malo čudnovato, pošto prvi put ovako nešto radim. Ali sviđa mi se ovo crveno svetlo. Pošto generalno volim da radim sa crvenom bojom. Tako da vidjet ćemo kako će ovo iskustvo biti, ali mislim da će da bude okej. Pa jesam, ali ne mogu da priznam da sam nešto previše zalazila u cijelu ASMR teritoriju, ali za prvo iskustvo radujem se, bit će strano. Generalno mislim da je ovaj predmet izabran zato što ja sviram ukulele, ali ono što je jako zanimljivo jeste da ljudi baš nisu fanovi kada ja sviram ukulele, tako da ne sviram ih često, ali drago mi je što smo ovog puta onako dobila priliku da potvrdim svoju ljubav prema ovom instrumentu i mislim da ću mu se vratiti. A inače, na ukulelama jako lepo zvuče punk rock pesme, onako ima začutnu melodiju, tako da mislim da ću da se vratim ovom instrumentu u narednom periodu definitivno. Ovo je moj omiljeni punk band, pa ne znam da li su oni čisto izvorno punk band, ali definitivno Sonic Youth obožavam, tako da najviše volim da sviram njihove pesme na ukulelama. To je baš dobar doživlje, jer zvuče baš tužno. Na pauzi je zapravo jako intenzivno. Ne znam ni da zašto sam je nazvala pauza, ali trenutno jako vredno radim na pripremi svoje samostalne izložbe koju ćete moći da vidite 8. jula u galeriji Monolog u Cetinskoj 15 od 7 časova, tako da ova pauza je jako produktivna. Inače volim jako jabuke zelene najviše zapravo, tako da morat ću samo da zagrizem. Super je. Ovo je inače bio isto kadar za poslednji kadar iz mog prvog spota za pesmu I Can Get You Off My Mind. Ovo je mnogo ukusnija jabuka. Inače, ovo je moj šešir omiljeni koji imam već godinama i svesrdno ga koristim kao rekvizitu. Tako da i ovog puta nije moglo da izostane. A generalno, opet ono fora koje najviše volim je kao... Mislim, nije neka fora, ali kao, nemam zeca. Mislim, ima dobru teksturu. Kada je u pitanju naturalizam, povezala sam se sa jednim
za mnom i pogotovo rad i lik i delo Davida Lynch-a, volim da je malo konstrukt sveta i realnosti koji nije nešto što svakodnevno doživljavamo, zapravo to neko tkivo i sa realnosti koji nam tako veliki naturalisti otkrivaju svojim radovima. Zvuči strava. Jako opuštajuće. Da se izrazim na određeni način, tako da ako neke stvari mogu da
kažem kroz režiju ne znači da mogu da i kažem kroz poeziju. Ako nešto mogu da izrazim kroz muziku, ne znači da to isto mogu da izrazim i kroz instalaciju. Tako da ono što najviše volim u recimo sobstvenoj umetničkoj praksi jeste taj prelaz i nije samo čak oštar prelaz, već kombinacija više aspekata, tako da definitivno je to nešto što sam ja i to god sam pokušavala da to negiram ili kao generalno da se usredsredim na jedno, nije funkcionisalo. Crveno umjesto oni savesa, pošto je sve moralo da stane u jednu rekvizitu.
sigurno kao crvena boja, tu je okej. Bila je neka vrsta, ono, safety blanket za mene, mislim da tako mogu najbolje se izrazim. I dalje je prisutna, ali nemam tu potrebu da se baš toliko oslonjam na nju sada. Poezija koja je najviše uticala na mene i u formativnim godinama, a i sada, je definitivno, pa, rad T.S. Eliota, ne znam, bit ću totalni štreber, ali on je moj omiljeni pesnik i njegove reči najviše resonuju sa mnom i dan danas. A od pesnika koji pišu naravno da na srpskom, Milena Marković, nema ko drugi. Rigidna u prošlosti i zatvorena.
Sanjam da postanem bolja osoba i bolji umetnik. Pa bilo je jako zanimljivo. Mislim da sam bila poprilično glasna u par trenutaka i pričljiva. Ali neka se jave ljudi u komentarima da mi kažu ako sam prošla dobro, možda se vratim i drugi put sa još rekvizita. Pa ja ću da se ponovim zapravo i neću da zatvorim ovaj ASMR sa svojom mišlju, nego opet nešto što je rekao David Byrne. Stop making sense. Utišaj se.